Mislim da to jeste velika investicija ili jedna od najvećih u ovom našem kraju, znači vrednost preko 15 miliona evra i to i po vrednosti i po značaju jeste stvarno velika investicija. Mi smo ugovor potpisali, očekujemo naravno do kraja godine sprovođenje tenderskog postupka, ima tu još niz tehničkih detalja koje moramo da odradimo, mi smo pre nekoliko dana imali bukvalno dva dana konsultacije i sastanke sa Setekom koji je konsultantska firma za Nemačku razvojnu banku KfW, tako da ima još dosta tih nevidljivih poslova, bar za javnost, koje mi moramo da odradimo i da pripremimo u potpunosti taj prostor za izgradnju postrojenja. Ja se nadam, ako sve bude u redu, a ne vidim zašto ne bi bilo, da negde tamo početkom sledeće godine imamo i prve radove zemljane, znači radove na terenu.